Na konferenciji Investirajte u Srbiji, koju je organizovao privredni pregled, zamenik direktora Agencije za strana ulaganja i promociju izvoza Bojan Janković ocenio je da bi direktne investicije i u narednoj godini mogle da budu oko 1 milijarde evra, ukoliko ne bude značajnijih ulaganja u energetici, telekomunikacijama i saobraćajnoj infrastrukturi. On je ocenio da je 600 miliona evra stranih investicija u prvoj polovini ove godine značajno manje nego prošle godine, ali da je ipak dobar rezultat, ako se ima u vidu u kakvim uslovima globalne ekonomske krize je ostvaren. Konferenciji Investirajte u Srbiji prisustvovao je i gradonačelnik Zrenjanina magistar Ivan Bošnjak, koji je između ostalo govorio i o razvoju seoskog područja. Trudit ćemo se da i naše seoske sredine apsolutno podignemo, da li kroz razvoj turističkih potencijala, da li kroz organsku poljoprivrednu proizvodnju, da tu negde istaknemo tu našu veliku prednost, uopšte kroz zaštitu životne sredine u svakom pogledu, da možda budemo prvi ekograd u Srbiji, da eventualno stavimo zabranu onog non-GMO. Kažem, to su sve neki planovi aktivnosti koje nas očekuju u narednom periodu i trudit ćemo se da zajedno i sa Beograđanima pokušamo da se dogovorimo da dobijemo eventualno još jedan most na Dunavu koji bi nama, Vanaćanima, otvorio još jedan put, pošto će nas ovaj na dobrom je mesto, ali nas vodi u centar Zemuna, a mi ćemo se lale tamo dosta lako pogubiti kad odemo u centar Zemuna, tako da bi nam više odgovaralo tamo negli bliže Čent ili Surduku jedan most da napravimo, pa da se spojimo direktno na koridor 10. Direktor Vojvođanskog fonda za promociju investicija Aleksandar Stojkov je istakao da je ta pokrajina u prvih 10 meseci ove godine privukla 165 miliona evra stranih ulaganja i dodao da je na taj način zaposleno oko 3000 ljudi. On je istakao da postoji najava investicija u Vojvodini od 500 miliona evra, koje bi trebalo da budu realizovane ove i narednih godina.